knedle sa šljivama. Pokazujem korak po korak kako se prave. Čak i početnici, oni koji nikada nisu pravili knedle, sada će da nauče, sasvim sam sigurna. A imam i neke trikove kako da testo bude sigurno meko. Imamo dobre šljive na Balkanu, najbolju klopu i zato ove knedle sa šljivama ima sada da razvalimo. Krećemo u akciju i onda da ih na kraju svi zajedno probamo. Krećemo od krompira. Da bi nam knedle bile mekane, najvažnije je da ja kuvamo krompir u ljusci. Stavljam unutra krompir u već provrelu vodu i vraćam da se kuva 20 minuta. Zašto je u ljusci krompir? Zato što će tako, nakon što se prohladi, upiti manje brašna. A suština u knedlama je da bi bile meke, da imaju što manje brašna, a ne što više. To je trik, zapamtite ga dobro. Prelazimo na prezlad. Stavit ću oko 30 ml ulja ili nekoliko kašika, ali i maslac. Neko stavlja samo ulje u prezlad, neko stavlja samo maslac. Mislim da je uz maslac potrebno ulje prosto ne zagori. Zatim dodajem prezlad. Ja ću staviti oko 300 grama, neka ima, dovoljno vam je realno bez. Sada lagano, ne vidim na preku vatru, da vam ne zagore, jer ne treba da zagore, treba da budu ovako zlatosta, ali ne da zagore. I evo, krompir je kuvan. Savjet za početnike jeste da poklopimo, jer će se tako brže skuvati. Dužina kuvanja, ja sam rekla oko 20 minuta. Mada zavisi od toga kakav je krompir, neki mlađi, neki ne, vrste krompira, tako da će to sve zavisiti. Proveravajte. Ovdje imam otprilike 800 grama krompira kada je bio pre kuvanja, još svež, a sada kad se skuvao i kad skinem sa njega koru, kada skinem ono što je bilo malo tamnije, ostaće mi da 650, 700, možda i manje, vidjet ćemo. Kada sam ogulila krompir, evo tu je, sada možete da uzmete gnječnicu za krompir, kada pravimo pire krompir pa da njome izgnječite. Sad u modernije vreme možemo i mikserom, bude manje više isto, osim što kada uzmemo gnječilicu malo bude grudvica više, ovako bude kremastiji. Evo, ovo nam je krompir koji je sada umučen, trebalo bi da se malo prohladi, pa onda u njega stavljamo brašno. Dok se, šunjavice, polako, dok se on hladi, stavit ćemo vodu da se greje za knedle, jer kada napravimo sada testo i kada napravimo knedle, trebaju odmah da idu u vrelu vodu, tako da sad stavljam vodu da se greje. Da ima ovdje brašno i ovdje brašno. Sad ćeš da vidiš. Stavila sam samo malo ulja u vodu, čisto da se knedle ne bi lepile jedna za drugu i da se ne bi lepile za dno. Dok se krompir hladi, ja mogu da pomešam šećer sa prezlama sada. Zašto bi se stavljala šećer u vruće prezle? Pa isto tako da se šećer ne bi otopio. Ovako će biti onako prekrcka pod zubima. Tu mi je šećer. Ovdje imam 300 grama prezli, pa ću staviti oko 200 grama šećera. Možete i manje, ja u stvari uvijek i stavim manje, ali hajde tako nekako po receptu bi trebalo. I to ćemo da promešamo. Neću da gubim vreme, pa ću uzeti šljive da počistim. Neko ne vadi koštice, neko vadi. Ok, dakle, taman se sad malo ovdje ovaj krompir prohladio. I sada u njega stavljamo sljedeće stvari. Dodat ću jedno jaje, celo. Stavljam kašinčicu, sorry, ne baš cijelo. Ja. Ajde, pola kašinčice soli. Opa, pusti. I 30 grama putara. I onda brašno, tako? Da, ne još ne ide brašno. Prvo ćemo ovo da umutimo i onda dodajemo brašno. Dobro? Umutili smo. Sad ide brašno? Da, ali ne to nego ovo brašno. A zašto ne ovo? To nam je kasnije za posipanje. A čekaj ja. Ajde, stavljamo unutra oko 350 grama brašna. Ja ću. Ajde, 350 grama brašna stavljamo unutra. I otprilike, koliko imamo krompira, otprilike duplo manje ide brašna.
koliko god puta pravili knedle, uvijek ćete imati drugu količinu brašna koja ide unutra i to je prosto tako, jer zavisi od toga koliko vam je krompir bio mokar, zavisi od toga koliko vam je veliko jaje, od mnogo čega. Tako da otprilike su ovo mere, a vi ćete... Mama, makni ti tvoju ruku, ja mogu s ovom. Moramo ruku, Ljubavi. A vi ćete onda u prilike da dodate. Ljubavi, ovdje sad ide rukama, neće sada primjeri. Testo za knedle mora da se lepi. Dakle, testo za knedle ne može da ne bude lepljivo, odnosno ako vam nije lepljivo, ako stavite puno brašna, to znači da će biti onda malo tvrđe knedle. Tako da je više nego normalno da ovo brašno bude gnjecavije nego ono kao kad pravimo neko testo, kad pravimo hleb, mesimo i slično. Evo, otprilike ovako i sada ćemo kao ovo brašna što si tu stavio, u stvari pokazat ćemo dve varijante. Ona češća varijanta kako pravimo knedle jeste da uzmemo jednu ovakvu lopticu. Tak. Uzmi. A pre toga moramo da pobrašnjavimo ruke, ako ćemo tako. Da, ali... da. Evo ga, pobrašnjavimo ruke da nam se ne bi lepilo. A možete, to isto neko radi, da navlažite ruke, pa sad i onda neće lepiti. Jedna i druga varijanta je ok. Ovako malo spljoštimo, razvučemo krugić i unutra stavljamo šljivu. Možete da stavite pola šljive, možete celu, kako hoćete. I ono što je onda bitno jeste da je zatvorite dobro, kako tokom kuvanja ne bi curao sok iz nje. Spljos. I kada smo to napravili, ovako je malo još upeglamo sa svih strana i to je to. I sad stavljamo jednu pored druge dok ne odu u vodu. Možete da stavljate prvu turu, čim napravite 5-6 komada da stavljate na kuvanje dok se još nisu ovako spljoštile, zato što onako ne možemo da kuvamo u jednoj šerpi mnogo knedli odjednom. Odnosno možemo, ali prvo lepit će se jedna za drugu, druga stvar, bit će neravnomerno kuvane, jer ako sad stavljam ovu, pa nosim drugu, pa nosim treću, neće isplivati u isto vrijeme i neće biti podjednako kuvane. Sada, to je jedna varijanta, možete da radite ovako, a druga varijanta je da ovo testo, tako je moja mama radila i baka uvek, oni bi ovo testo istresli na sto, odnosno neku veliku dasku, ali to je tada bio sto kod nas, poprašnjavili da se ne bi lepilo i onda bi ga okladijom istanjili. Evo, da se ne bi lepilo, pošto kao što kažem, ovo testo jeste lepljivo i mora da bude. Sve dok je lepljivo znači da je dobro. Onda ga istanje i sad kad smo istanjili, sečemo na otprilike, samo ću da pobrašnjavim malo i nožić. Evo, jedan sam završila. Evo ovako, na neke kockice ćemo, odnosno kvadrate, tačnije ćemo da sečemo. Evo, i sada uzmete ovako. Inače, mama, sad sam baš dobro napravio. Odlično. Jednu kockicu, odnosno kvadrat, stavimo unutra šljivu i zatvorimo. Namuzao sam i jaje. Čak je možda ovako i brže, jer ne moram svaku pojedinačno da uzimam pa da tanjim. Pošto su ove prve neke već gotove, sada ću da ih odnesem nekoliko njih na... Vrelu? Ne u rernu, idu da se kuvaju, ljubavi. Stavljamo u vrelu vodu da se kuvaju dok se ne podignu sve gore, dok ne isplivaju. Evo, došla sam da proverim da li se neka zalepila za dno, nije. I isplivale su, što znači da ih ostavljamo još nekoliko minuta, 3-4 i onda su gotove. Ove su isplivale, taman imam evo još vremena da napravim i ove dve preostale i to je to. Sljedeća tura ide da se kuva. A za to vrijeme ja ću ovdje da ovu prvu turu, koja upravo završava sa kuvanjem, da uvaljam u prezle. Evo, u kuće, stižu knedle, isplivale i sada odmah odavde iz vode, i zato je bilo potrebno da prezle budu napred pripremljene, stavljam i valjam u prezle jednu po jednu. Ovdje imam ovu cediljku pa ću da istresem višak vode. Stavljam ovako. Stavit ću ih više pa ću onda da ih valjam isto tako više odjednom. Stavljam u vodu odmah ove sljedeće na kuvanje.
da ne gubimo vreme. Evo, još su vruće i sad ćemo sve da ih lepo uvaljamo ovdje u brezle. Dobro ću ih kao u sneg utopiti sa svih strana. Tako. Evo. I sada su nam ove lepotice knedle spremne da pređu na neko lepše mesto, odakle će ići na najbolje mesto. Sad ćemo fino da ih islikamo i da isečemo da vidite kakve su unutra. Možete slobodno i rukama da ih dobro uvaljate, naravno čiste su vam ruke i da ih onda fino tako prebacujete. A sada glavna stvar da probamo ovo, jedno sam čekala pravo da vam kažem, sve vreme mi mirišu. Evo, uzet ću ovu lepoticu s ove strane, stavim je tu i sada iznutra ona izgleda baš ovako. E sada, neko voli još prezli pa onda može da doda preko ovako, neko voli još šećera pa može da doda preko. Ja ću da probam prvo ovako kako se inače jede, uglavnom ovdje u Srbiji, na ovaj način. Meko testo, baš ispalo kako treba. Da manje pustila šljiva sok, ne previše, a ne ni premalo. Jao, kako su dobre, morat ću da samo još malo gricnem. Ko želi više šećera, može staviti više, mada mislim da ga ima dovoljno u prezlama. A sada ću vam pokazati kako sam ja navikla kao mala da ih jedem. Budući da sam rođena i odrasla u Hrvatskoj, a tamo imaju uz ovo jedan prilog koji stavljaju, a to je da isečem ovako knedle, dodam malo još prezlica i onda preko ide kisela pavlaka. To je to bez čega ja ne mogu da zamislim u stvari knedle. I onda preko te kisele pavlake još dodam malo šećera i onda ovako uzmem i zahvatim malo kisele pavlake. Dakle, ne slatke, kisele baš, šljivu i knedlu i sve to zajedno. Evo ga. No to je to. Znate šta, nema veze da li su nam šljive iz Like, Šumadije ili nekog drugog dela našeg lepog Balkana. I kada je najbolje onda je... Dobre.